korenje, ono. Ambrozija. Nije još ambrozija. Ja više ne znam što sam alergična, ali sve sad kad krenem da cveta haos. Znači non stop, znači sinus, evo sad sam natečena kao sam na drogama. Šo. A kako se ovako osjećaš? Super. A znaš šta, osjećala sam upalu mišića. To je dobro. Taj deo. Ali blaga, ništa ono. Stavljala led? Nisam. Mislim nije mi bilo potrebno, nego čisto kao da sam se preforsirala nešto malo, to je to. A ništa nisi radila? Da. Da, aktiviraju se mišići jednostavno. Oživljavaju bukvalno, evo vratu ti je super sad. S čime si ti imala frku? Želudac. Da, želudac. Kako ti je želudac? Ništa. Ništa ti nije bolilo? Ne. Tebi vrh. Ništa, samo mi je glava, haos. Zbog ambrozije, zbog štavec, da. Brez. O majko, si pila nekad sok od breze kao? Ne. Pa ne, ja sam čuo da te fore kao, znaš si alergičan, pomalo unosiš u fazonu i navikneš organizam kao. Da, i tamo i kući i ovamo u stanu, znači tačno ovako otvoriš prozor breze. To je da. Tu me i izvezem malo, ništa ono, ko što je bilo. Da, to je želudac. A ja ti nisam ni dirao želudac, tako? Ne, nije ni bio zbog mišića. Pa da, dobre, super pesmica. Lezi na stomak, sad će viš ovo bre. Mirina. Dobre, sad nisam ste rekao. A čekaj, muž kako je? Otkida da noga. Jel da? Da. Njeno stavlja i led i neke tablete što mu je rekao ovaj fizioterapeut. Da mora. A on to nije pio kad je trebao, znaš. Da. Udah, izdah. Tačno tu bio pritisak. Da. Udah, izdah. Puci malo nazad, da ti bude dole. Tako, to je to, odlično. Kosa, slobodno pusti, nećemo kratko. To. Slobodno pusti. Kosa. Komada, okreni se na leđa. Koja laganica sad? Da. Laganica, sad će viš. Totalno pesmica. Noge su jednake, malo samo da ih podmažemo. Prstići. Tečna, podmazana, pa nije. Jeste. Stvarno jeste. Jer ja nisam mogla da zamislim, na primjer, da ustajem i da ne osjetim bol u leđima. To je plakanje bilo. Ili iz čučiće gore. Gore, haos. Malo nazad kod mene. To je to, odlično. Pustiš glavu skroz, slobodno, to je to. To, ništa ne radi.
Ništa nemoj ti da pomeraš, ja pomeram. Ti je savršen. Slobodno, skroz pusti. E sad idi dole, znači da ti kolano bude ovdje, ti noge padaju dole, tako. Možda još nokice. E, to je to, odlično, odlično. Diš, non stop, skroz ne boli to ništa. Ne. A? Bravo. Kako je sad bilo dobro, a? Meni je ovo strahno. Kako ne? Bolje nego prošli put čak. Jest, jest. Jer si otpuštenija. To je fora. Aj sad pucaj nazad. Ovo je glavno. Idemo ovako. Ova, može taj. Ova svima, ova isporena. Ideš malo bliže, noga ti pada dole. Cijeli tijelo, ovako, ovako, A ovako. to? To, odlično, odlično, savršeno. Noga tu, odlično. Udah, izdah. To, kako sam ga sačekao, a? Dva su počeli. Pa jel ti je bilo Jedno ovdje mi je malo. zapušeno sam skoro. Jest, I onda jest. ne da, kinetički lanac ne da. A sad, pesmica se, ti odmah rekao, čim sam ti pipnuo vrat, to slovno pusti skroz. Udah, izdah. To je to. A? Next. Aj sad ustani. Ćemo još samo ovako, ovdje ruke. Ovako, i eto. Ovako, opustiš ramena, glavu, vrat, leđa. To skroz obuknulo se da na mojim rukama. Odlično, odlično. Sad jedan udah, izdah. Još jednom duboko i opusti se. To. To drži tako ruke. Ovako, idemo na desnu. Idemo na levu. Ništa, pesmica. Pesmica, prošetaj. Kakva je situacija? Ima ekstra. A? Ima ekstra. Sve slobodno, nešto Jest. koči. Jel ima nešto? Pa sad ništa. Sad ne. Aj test. Pipni dole, brada dole i pipneš prste. Vrh. Aj čučanj, pete dole, zadnjice nazad. Ne, diži se pete, ne smeš da saviješ. Ne, raširi noge malo. Dobro. Pete ne smeš ovako, nego dole. Aha. Pete dole, to, odlično. Ne boli? Ne. To je to. To je to. Dobro je kako se zove, da sam mislila da je želudac.